Završena je akcija Stop nasilju. Zahvaljujem se svim odbornicima Srpske napredne stranke na upornoj odbrani državnih institucija i na velikoj podršci Srpskoj naprednoj stranci Srbije i predsedniku Aleksandru Vučiću u njegovoj borbi za očuvanje srpskog nacionalnog interesa. Pozivam sve simpatizere Srpske napredne stranke da pruže veliku podršku mitingu 19. aprila u petak u Beogradu Srpskoj naprednoj stranci. Hvala.